I pozdrav ljudi, vraćamo se u drugu epizodu u Majnu. Nešto mi se desilo, ne znam ja. I dobro, sad smo u drugoj epizodi. I evo nas, tu smo gdje smo malo pre bili. I eto, kao što vidite, na visini sam. Koja sam visini? Na 23, dobro. Sve ću ja to. I da, objasnio sam zašto ovo opet prva epizoda i ono što smo izgradili sve, znači prvo smo počeli onako, našli smo spawner dok smo kopali dole i onda smo tu htjeli da napravimo kuću, da imamo tu kao spawner i to smo sve u onoj epizodi uradili, ali nije radila, neće da mi se očita na YouTube-u, tako da koja je ovo visina 11 u jebu. Lava. Prisjetilo, lava. Opa, redstone. Možda ima neki dijamant, na visini smo 11. Ovdje možda ima neki dijamant, a? Sad ćemo da vidimo. Neću da upadne s ovim armorom i s onim stonima u lavu. Ovako. Već mi puca kramp. Već imam dosta ovog uglja, imam u kući valjda 3 steka. Tako da neću da skupljam ugalj više. Ajde, još do 64 neću više. Dobro, do 64 samo. Mora da su neki dijamanti. Evo ovako. E sad, da vidimo ovako. Da iskopam ovo. Tako, idemo sad gold, a gold će da skupljamo za zlatne jabuke, pošto na serveru ne služi ništa gold, tako da mi se služi samo za zlatne jabuke, ali ovako ne baš služi. Mi već imamo jednu zlatnu jabuku, a imam i više, imam kući. Dobro. Samo nešto. Ovdje skupit ću dosta redstone-a. Redstone će da prodajemo, pošto nam neće trebati. Sačuvat ćemo nešto redstone-a, ali vjerovatno ćemo prodati redstone. Onako, da imamo. Ali sad ću ja ovdje malo da gledam kod lave, da uzmem redstone, a možda ima tamo dijamanti. Sad ćemo da vidimo. Ovo je bilo za malo. Opet za malo. Samo još neko da me gurne u lavu, samo s leđa da mi dođe neko. Da se ubijem. U stvari ja bih pojao ovdje napoli, tamo i ubijem. Pošto kad pojedete golden apple otporni ste na lavu. Tako da, iako upadnem u lavu, ja dok mi ne ostane 2 srca, ne jedem golden apple. Ili 3, ne. Znači, tada ću tako da pojedem. Da ne trošim za džabe na 10 čim upadnem u lavu. Lav, neću da upadnem u lavu, valjda. Nisam ponovo. Dobro. I sada vidimo, idemo po diamonde, ako ima uopšte dijamanti. O, daj, brate, redstone je svuda. Meni ne treba redstone. Treba mi da prodajem. Koliko ima već? 2 steka. Dobro, stek ću da zadržim. Stek ću da zadržim, a druge stekove ću da prodam.
pošto možda će mi se treba neki put redstone, ali ne verujem. Ovako. Pa lapis lazuli i ovdje nema dijamata, ali ima lavu. Pa od iron ga redstone. Mogu da verujem. Ovako. Sad, ne znam o čemu više da pričam. Imali smo ideju, jedno da nam vi zadajete teme, u komentarima samo kažete ovo temu da se ne bi smarali, pošto najčešće ćemo to kad nam treba kamenje da kopamo ili nešto tako. Da pričamo o temama ili, na primjer, kad smo u rudniku, da se ne moramo. Za malo sad da padnem opet. Ovako. Mi ćemo da smislimo neke teme, samo ovi da dođu, pošto je mnogo zabavnije kad nas je više. Imamo bar o čemu da pričamo, ne ovako sam, a plus sam u rudniku i jednostavno to je najgore kad si u rudniku, a sam si. To je smor. A tek kad skužljate kamenje. Ovako bar kad vidite dijamante, radujete se. Ovako. Dobro. Sad ovdje morate neki dijamant. Tamo dijamant, mi se učinilo. Šta je meni? Pa ne, što mi se uvek učini za dijamantima? Za dijamantima mi se uvek učini da su tu rekti. Dobro, mi već imamo dijamantske armore, a kit member, pošto sam member sad na serveru, dobio sam kit member i to kao PP rank, kao na 3. Kad imate na neki server gde samo PP, možete kupiti PP rank, a ovdje samo dobijete PP rank i imate kit membera i dobijete diamantski protection 3 unbreaking 1 armor i mač dobar sharp 3 fire 1 unbreaking 1 i ovako 5 strengtha i 5 golden napala ili 6 golden napala, ne znam. Tako nešto dobijete, ali to nije VIP sword. Ja mislim da se dobije member plus, ja ću da dobijem i member plus, pa ću da dobijem valjda kit member plus ili kit member na 2 minuta ili lupam sad, ali tako nešto je na member plus kad se dobije. Ako uopšte ima member plus. Evo ja sam member, ukucam S i vidite member mora biti razvečnog. A kad niste member, ovdje su svi memberi, ali kad niste member, onda vam... ovo je naš fan. Pazi ovo, ovdje mi nekdo blizu naš F. Na visini 15. Moj F, to je naš F. Dva PP, ajde svi, ma da. Evo ovako. Ovo još malo... Dobro, epizode će trajati... Epizode će trajati oko 10-15 minuta, ako imamo temu preko 15, možda. Mislim, ove epizode ovako će trajati 10 minuta, a 15 minuta će trajati kad imamo teme ili kad nas je više, pošto ima više da se radi i tako to.
I biti predaovala ove. Samo da vidim šta ovdje ima. Kod laje. Uvijek da vidim. Tu mora da je negdje dijamanti. Tu mora da su negdje dijamanti. Dobro, ja sam razmišljala o dijamantima, brate. Dijamanti. I dobro, to će da bude kraj druge epizode. To će biti kraj druge epizode. Hvala što ste gledali. Lajkujte, komentarišite, šerujte, subscribeujte. Pozdrav! Pozdrav!